Kao kažu, kad kuća nije tesna, ni deca nisu besna, tako nekako. Odmah vidimo da se Alcantara nalazi svuda. 4.0 V8 Twin Turbo motor. Ja se nisam nadala da ovaj auto ovako poteže. A uz paket Performance dobijate i malo glasniji auspuh. Dobar dan, dobrodošli u novi video. Ja sam Maja. Mi smo danas u nekoj maloj off-road turi i bavimo se poznatim autom kog svi zovu čuveni lubeničar. U pitanju je Audi RS6. U pitanju je RS6, ali Performance paket, što označava da upravo ovaj auto iza mene ima neke stvari koje ostale RS6-ice nemaju. 4.0 V8 Twin Turbo motor, ali ne sa 600 konja, već 630, zato što je Performance paket. Još jedna stvar koja podrazumeva Performance paket jesu ove magnezijumske felne od 22 inča. Nemamo keramiku, ali su ove čeljusti od 8 klipova i dalje nenormalno velike i uživo izgledaju ogromno. A gepe čija je zapremina 565 litara može da stane puno lubenica ili puno kofera. A uz paket Performance dobijate i malo glasniji auspuh. Prede. Wow. Auto je od obične šestice napred i nazad širi za 4 cm. A čim uđete u auto, odmah znate da ste u jednom pravom kvalitetnom Nemcu. Sve stoji na svom mestu, sve je utegnuto, miriše na novo, volan koji je ekstremno onako odaje utisak jačine i onog dobrog sportskog vešanja. Jedva čekam vožnju. Odmah vidimo da se Alcantara nalazi svuda. Nalazi se sa strane ove glavne konzole, nalazi se na menjaču, nalazi se na volanu. Sve je u nekoj Alcantara mix koži. Takođe, crveni konac se nalazi svuda i ne možemo da zaboravimo nezaobilazne čuvene crvene konce na ovom Audijevom pojasu. Kao kažu, kad kuća nije tesna, ni deca nisu besna, tako nekako. Uglavnom, pozadi imamo mesta koliko hoćemo za jedno troje onako krupne dece i naravno, kada deca hoće da odremaju, samo otvorimo i podignemo zavesicu i totalno lepo zatamnimo zadnji deo. Tako da sasvim lepo vožnja i uživancija može ovdje da bude na zadnjem sedištu i udobnost naravno na prvo mesto. Uz Car Vertical aplikaciju sigurno možete da planirate ili da ne planirate kupovinu nekog polovnjaka kod nas i u svetu. Konkretno, uz kod Hot Heels imate 30% popusta. Ovdje za primjer imamo Audi Q2 sa sve brojem šasije. Kilometar sat su naznačili da dobro izgleda, pravni status dobro izgleda također, ali kod oštećenja da je potrebna pažnja. Imamo odmah galeriju slika gde je oštećenje i zabeleženo, prednja leva strana, jako sladak auto, ali nažalost zapravo i bočna strana ovdje vidimo. Kada scrollujemo ispod vidimo da nije pronađen ni jedan problem u vezi sa krađom, da je ovo provereno u 6 zemalja u svetu. Takođe ovdje možemo da vidimo kako se kilometraža penje i stigla je do nekih 87.000 km, što je poprilično dobro prvog meseca ove godine. Takođe tehnički pregled, nije pronađen jedan zapis, ali upozorenje imamo zapis za ovo vozilo. Nisu klasifikovani koji su delovi tačno oštećeni, takođe i da uzrok procenjenu štetu popravke nemamo, tako da na tome da li ćete kupovati ovakav automobil ili ne zavisi, to sve zavisi od vas samih, od kupaca. Sve što je Car Vertical aplikacija obezbedila je jako pouzdano, tako da svi downloadujte Car Vertical aplikaciju, 30% popusta i koristite. A što se tiče estetike ključa, jako je lep i Audi je konačno uzeo se u pamet i napravio ovako lepi estetične ključeve koji staju baš ovde u ovoj pregradu i ne mrdaju nigde. A kada startujemo auto, nismo na porodičnom putu i želimo neku nervozu malo da smanjimo. Imamo ovde jedno RS dugme. Kada ga kliknemo, auto odmah počne da prede. I to je kada želimo onako malo aktivnije i malo žustrije da vozimo. I RS2 kada smo totalno u nekoj laganoj fazi i vozimo se porodično na putu. Pored nekih velikih dodataka za ovakav auto kojem to nije baš uobičajeno stanje, kao na primjer i ovo podešavanje volana električno nije ništa wow, ali za mene i za auto 2,5 tone jeste, imamo i soft close koji itekako pomaže. Ja na primjer ne volim niko da mi lupa vrata od auta.
meni nije dobro. 2,5 tona da držim u rukama, ljudi, ne, ja ovo, šta je ovo? Predlojila sam se, stani. Ne, ovo je to. Ja se nisam nadala da ovaj auto ovako poteže. Sad kad sam došla sebi, iskreno, ja se uopšte nisam nadala. Ja znam da ovaj auto ide baš dobro, ali ovako dobro. I cimao je puno i malo smo klizali i 2,5 tone držati u rukama nije baš svejedno i neću da se igram više. Inače, ovaj auto od 0 do 100 poteže za 3,4 sekunde, a običan za 3,6. Tako da to malo razlike se primećuje, a ja i dalje ne mogu, ljudi, da dođem sebi. Šta je ono bilo? Kad sam već kod brojke, zaboravila sam da vam kažem da od 0 do 200 stiže za 11,3 sekunde. Što je više od nekih superkarsa, to je super automobila koji se hvale nekim brojkama i misle da postižu mnogo, a 1-2 puta su lakši od ovakvog automobila. Inače smo blizu Poreča na jednoj karting stazi. Meni se više sviđaju ove automobili kojim smo došli nego karting, šalim se, a dok se oni voze, mi ćemo im se pridružiti malo kasnije. Mi smo želeli da testiramo ovaj auto i naravno ono što ovoj turi specijalno poštujem, što cenim, jeste što sada ima nikad više Carrera, tako da Porsche Girl je vrlo srećna. Ono što nam recimo pomaže kod ovako dugog auta da se recimo okrećemo u kružnom toku, skrećemo, pravimo polukružno, jeste to što se zadnje gume zakreću za nekih 5 stepeni, što nam pomaže i auto je dosta onako okretljiviji i zapravo sve ono što on radi dosta lakše, jer iako se čini malo tih 5 stepeni puno znači, pogotovo pri nekim užim parkiranjima, paralelnim parkiranjima, recimo polukružnim skretanjima, okretanjima, tako da Audi je mislio ovog puta na sve. Pored toga što je ovaj model 3 puta prodavaniji od njegovog prethodnika i registracija je jako niska, negde 30.000 km, a pogađajte zbog čega? Zato što je hibrid. Da nije hibrid, znate da je taj zakon stupio na snagu pre par godina. U Srbiji ovakav auto da nije hibrid, registracija bi koštala za njega negde oko 300.000, pa čak i više. Jedna stvar koja je jako bitna za ovaj auto, moj utisak, fascinantno je kako on deluje mirno, evo kada se vozimo u komfortu i ne odaje utisak nikakve ljutine i agresivnosti. A kad želite da se vozite onako dosta drugačije od ove trenutne vožnje, agresivnije, startujete RS model, to je RS mod, upalite onih 630 konja, svi se oni uzdignu i idemo u neku žustru i ekstremno brzu vožnju. Naravno, kad porodica nije tu. Audi je danas jedan od najprepoznatljivijih proizvođača automobila u svetu, ali njegova priča počinje krajem 19. veka sa Augustom Horchom, talentovanim nemačkim inženjerom. Horch je prvo radio za Karla Benza, tvorca prvog automobila, ali je zbog neslaganja s njegovim konzervativnim pristupom odlučio da osnuje sopstvenu firmu Horch & Cie 1899. godine. Nakon nesuglasica sa partnerima, izgubio je prava na svoje prezime i 1910. osniva novu kompaniju Audi, što na latinsko znači slušaj, odnosno prevod njegovog prezimena sa nemačkog. Audi je brzo stekao reputaciju zahvaljujući sportskim trkačkim automobilima. Godine 1932. kompanija se udružuje sa još 3 brenda, Horch, DKV i Wanderer, formirajući Auto Union AG, čiji simbol postaju poznata 4 prstena. Nakon Drugog svjetskog rata, većina fabrika je uništena, ali proizvodnja se nastavlja u Bavarskoj. Tokom 1960. Audi postaje deo Volkswagen grupe, a novi model Audi 100 iz 68. obnavlja ugled marke. U narednim decenijama Audi uvodi inovacije kao što su quattro pogon na sve točkove, turbomotori, aluminijumska karoserija i luksuzni modeli poput Audija A8. Danas Audi proizvodi širok spektar vozila, od sportskih modela i luksuznih limuzina do električnih automobila i posluju u preko 120 zemalja. Kroz sve izazove, Audi je ostao simbol nemačkog inženjeringa, preciznosti i inovacije. Ako se pitali šta znači RS, znači Rennsport, a onda su ga zbog zaštite brenda preimenovali u Racing Series, u trkački sport, tako da je sada ovo RS, konkretno ovo šestica. I s obzirom da smo na turi, na High Life turi, ako nisam rekla, i vozimo se poslednjih 4 sata, auto je bio baš dobro vožen, onako malo smo leteli u crvenu skalu, naravno, poštovali smo pravila. Njegova prosječna potrošnja, koliko vidim, je nekih 23 litra, što je sasvim
korektno s obzirom na njegovu težinu, na njegove performanse i na sve ostalo. Tako da, očekivana potrošnja, ne možemo da očekujemo da ovakav auto malo troši. I ono što je specifično kod Audija i poslednjih modela, to jest modela poslednjih godina, jesu ova dva ekrana. Jedan ekran svi znamo da je za klimu, drugi je infotainment, muzika, navigacije i ostalo, informacije o automobilu. Međutim, nikad mi neće biti jasno zašto je Audi razdvojio ekran specijalno za klimu, koji se nalazi specijalno, ima samo tu namenu. Jedino što je unapređeno jeste ovaj touch koji je jako senzitivan i imate osjećaj zaista da menjate i kontrolišete ekran, tako da je poprilično dobro napravljen. Sve ostalo, da mi smeta, ne smeta mi, ali ja bih to sve minimalizovala. Ja sam minimalistički tip i ja sam i dalje onaj analogni tip, ali dobro. Da se pitam, ja bih ovaj ekran za klimu izbacila kada je nekom potrebno podešavanje klime, morao bi da klikne u meni za to. Ali dobro, Audi verovatno voli da se izdvaja od drugih, tako da je napravio i jedan takav ustupak. Moram da dođem malo sebi, ali stvarno bez ikakve glume. Auto koji me oduševio, znam da ste mnogi zaljubljenici baš u ovaj isti i mogu da vam kažem da vas sad malo i razumem. Ne mogu da kažem da je Audi moj omiljen brend. Moram vam kažem da ste vi kao jedna grupacija ljudi i zaljubljenika u Audija zaista velika i jaka i zaista ovakav auto privlači pažnju. Iako meni kao ženi estetski nije neki lepotan. Ali ono što on krije ispod ove haube i performanse koje pruža zaista zaslužuju ogromne zasluge. Tako da komentarišite kako vam se dopala ovako jedna recenzija, lajkujte, subscribeujte se ili komentarišite ako vam se nije dopala, a mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!